Nisam izučio za tog ginekologa, da i ja malo te žene pregledam, mislim. Joj, Radoja, mani se maštanja, molim te. Nego, znaš šta? Zaboravila sam ovo da uradim. Uzmi i prostri ovaj veš iza tebe i prostri, taman će biti suv dok se ja vratim. Šta ja da prostri veš? Ti, što fali? Pa sutra cijelo selo priti kako Radoja radi ženske poslove, jel to? Pa nemoj, a što ja radim muške poslove? Što s tobom vučem djuban, kosim travu, popravljam tačke, to nije ovo. Dobro, prosti. Jesmo se dogovorili? Jesmo, aj sad. Joj, Radoja, zaboraviti nešto. Šta je sad? Stavila sam hljev u redu da se peče pripasi i skoro sam ga stavila baš da ne izgori. Dobro. Nema, Radoja, druge, nek sluša Smilju. Dokle sam gurao, ne još dugo. E, moj brat, niko sam ja, mama, ide to, nije putem. Komšo, vidim ja komšo, ti su u velikom poslu. Jesam u poslu, pa šta, aj kuć svoje zauzeca. Jeste to, tvoja Smilja dobro zaposlila. Jes me zaposla, pa šta? Ništa, samo sam malo iznenađen, nisam navikao da vidim tebe da radiš te posle. Niko u selu ne radi te ženske poslove, niko. A šta, ti nikad nisi kao stero veš, jeli? Nisam, časti mi, ja se u te ženske poslove ne miješam, Ja to nikad ne bi radio moj komšća, nikada. To samo rade oni papučari, je. Šta veliš, papučari? Da. Možda veliš da sam ja sad papučar, a? Ne, ja to nisam rekao. Ja znam da takvi ljudi postoje, a ja to tebi nisam rekao. Samo ja komšća to nikad ne bi radio. U mojoj lozi su svi bili pravi muškarci, i otac, i djed, i prađed. U nas je tašto znalo šta je ženski, a šta muški postao komšća. Šta što znalo? Jel ti to mene malo komšo zajebavaš, a? Ne. A? Ne, daj Bože. E, nego nisam te pitao, gdje je Smilja? Da nije nešto bolesta kad ti stereš veš, a? Nije, ošla je kod doktora. Znači, bolesta je? Ama, nije bolesta, nego je ošla kod doktora na pregled. A na pregled došla, znači da je bolesna. Ama, nije ošla kod doktora zbog bolesti. Da. Nego zarad pregleda ošla kod onoga ženskog doktora, onog ginekologa, onoga kako zove, znate... Jel, da nije trudna? A što to tebe sve interesuje, stole? A, ti ko neki sudija za prekšaj, još sve da zna? Ma dobro, ma to ja nakon samo pitan, nisam ja mislio to, nego vidim ja da tu sve Smiljne gaće, znam ja da ona ošla kod ginekologa. Kad ideš kod ginekologa, ne trebaju ti gaće, moj komšće, ne treba. A šta ti znaš koliko moja žena gaća ima, a? Pa evo vidi se ovdje, evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gaća. 7 dana, 7 gaća, znači da je ošla kod ginekologa. Sve su gaće na broju, sve. E, tu sam ja tebe čekao. Ona ima 2 kompleta laki isti gaća. Jesu lijepe ove Smilje gaće. Kako to njoj lijepo stoji. Ma šta pričaš, konju jedan, šta ne brin, kakve moja žena gaća ima? Komšo, nemoj da se ljutiš. Ja došao onako samo kod tebe da te zovnem na rakijicu. Ja sam, kod kuće moja Dobrila otišla kod svoje matere u Rogolje ošla gore. Znaš, pa ti dođi kod da mi koju popijemo, a?
Može? To more, ali znaš šta je, da nisi prestao pričati, sad te mlatno tamo da paneš odmah, znaš šta je? Nemoj koš, nemoj. More, doću na Rakiću, ali samo dok završim ovo, prospijem vodu i namirim blagu, eto me odmah. E, doći koš, koš, doći, doći, nemoj da se ljutiš. Ja sam umjesla tijesto zapite, a ti sam završi, razvi to na brzaka i tu pitu da se peče. Hoćeš bogati, hajde. Kako pitu dobila? Šta pričaš, kako pitu? Kako, kako Stojane? Kako, kako? Pa sirnicu moj Stojane. Pa što danas dobila draga? Pa nemoj danas da pitu razve. Znaš da sam jučer cijeli dan cijepo drva, ruke me bole, makete mu. Te Bogom, pa znaš i sam da ti moraš pitu napraviti ko nijedna žena u selu. Hajde, hoćeš na to. Jest, nijedna nije. Dobrila, ti slučajno kažeš nekom da ja razvijam pit. Grdno ćemo se posađati, Dobrila. Čao, Stojane, što? E, slušaj me, idem ja kod svoje urogonje, a ti sve kako sam ti rekao. Stojane, gledaj me, mogu ovakav urogonje. Možeš to nešto. Mogu ovako kod matere proći. Možeš, hajde. A hoće će? Ma možeš i kočeće, kako neš moći, ajde brate. Ne, zamater, ona me rodila, šta ću, kako ću kočeće, ako mogu? Ma možeš, Dobrila, možeš, ajde. Kaka sam tebe. Ma dobro, kaka sam biti meni, dobro. Ajde, ajde. Ajde, dobro. Dobro, šta je sad, šta? Ajde, e, čim dođe, malo ću te zašišati. Dobro. Ode ja sad, Stojane, ti sve onako kao što sam ti rekao po puta. Slušaj, ej. Pozdrav ću i od tebe sviju. E, hoće se i obradovat, prati. To neće, Bog ti dao. Znaš da te moja mati voli ko svoje rođeno. Nije Jadnica imala muško čeljade, pa u te Boga vidi. Aj, Stojane. E, jadan je zet koga baba voli. Daj dem tu tašnicu. Ja ću samo na vrat kod one male Dragčeve da mi popravi ovu šminku. Nisam ja u tom vješta. Ne, ne, ti treba. Idem ja, Stojane, ti sve. Ajde, odlazi, brate, više, ja, dosada si. Idem. Ti sve kako sam ti rekla, tako ću biti za doručak i ručak. Ja ću kod svoje jesti. Hoću, Dobrila, hoću, ti jedi kod svoje. Ajde, brate, sad, najdeš, brate, da... Čekaj da se pojedu. Ajde, dobro, ideš ti, ideš. E, reci. Ode ja kod svoje urogolje. Supaj, kolje, ajde urogolje, ajde. Stojane, kako doba? Pa, podne moj Stole, da te nisam prekinuo u nekom poslu. A nisi, ma u čemu ćeš ti mene prekinuti, brate Sretko? Pa nemam ja šta da radim u kuć. Ma ja to čisto više onako. Otkud ti? Ma, navratio sam da ti dam onu potvrdu što si neki dan drva cijekao. Aha, ba nisi trebao nakaz doći vam zbog potvrde. To smogu onako usput, kad budeš išao kraj kuće, ej. Ma sad mi je baš usput, pa me vi sramota da prođem po retku čere koji idem srati da dam to potvrdu. Hoćeš da ti dam ovu potvrdu u kući ili ovdje? Ovdje ti me nju daj. Evo. Rec mi, je li sve u redu? U redu je, ne treba. E, to je bito. Slušaj, Sretko,
Ja tebe uveo u kuć, ali Dobrila mi je nešto slaba, bolesna. Eno je, leži na krevet, uvatlo je po leđima, pa nikako, jadna ona. A ti znaš kaka je moja Dobrila, znaš kaka? Ona tebe kao vidla, da bi ona skočila da ti da kavu, da ti da piće, da ti da jelo. A meni nije, brate, žao. Žao mi je, brate. Veliš, Dobrila. Dobrila, ma uvatlo je nešto preko leđa. Ne može ni lijevo, ni desno. Eno, tamo leži ko proštica. Jadna ti ono. Kako leži, ja sad dole nisput i sreto Dobrilu, pozdravi se sa mnom. Pitam je za tebe, ona kaže, otpuše. A vidi ti, lopuže, jedna je ustala, a nije meni rekla. To vjerovato kad sam ja išao krmke rad. E, jes, lopuže, Dobrila, Nego šta ti meni čoka radiš kad si tako bijeli po glavi i po odjeći toj? Da, ko kad umrinu radiš, bogate? Ajoj, moj sretko koja mene jadi bijeda snašla ti, ne znam. Mišovi koda su izludili, eno, ušli u špojezi, sve mi vreće pojeli, rastorilo svo brašno, pa ja jadan idem, skupljam, kupim to i sve tako, ma pusti to kraju, nego, ajde, brate, da ja i ti jednu lako popijem ovdje s nogu, a? Ma, ajde, može po jedna, može. E, pričkaj ti, sad ćeš ti to. E, može. Evo možda. Evo hodiče. Evo otvara se sama. Moj sret. Ajde da popijem i pojem. Ovo je moja, ona domaća. Ma da. Evo ja ću s tobom jednu. Živio ti meni, moj stojene. Ajde živio ti sretko, deder je. A, jel dobra? Jel bolja od Rajdovine, rec mi. Jes, brate, tvoja rakija na daleko poznata. Jes, bolja je od ta moja rakija od Rajdovine. Nego, ajde ti mi reci, krade li svijet drva? Ma, znaš šta, ima pojedinačnih slučajeva tako da se krade i to... Jes, kradu, a ti znaš, sretko, da ja to ne bi. Ti znaš? A, moj stole, da su meni svi ko ti, ja bi prstuo i pjevo. Nema više takvi ljudi, moj sretko, malo je ljudi ovakvi kao ja, malo. Malo. Nego, ajde, deder, popij ti još tu, dosta, priška, ajde, dosta. Tamo ni tu drugu da popiješ. A joj, nisi trebao, ne mogu ti vidjeti. Ajde, pa zna dvije sti noge, došao moj sretine. Ajde, brate, popij, evo ja ću s tobom. Ne valja prečosati, onda se ide na četiri, ali... Na četiri, ajde. Eto, kad je tako živio. E, to si dobro rekao, ne valja previše, moj sretko. Pa onda, ko naš jadni mićun. Djel u gapu, djel nisput, aja. Nego žurim. Imam još neki obaveza i poslova da obavim, pa moj Stojane, doviđenja. Ajde živi, doviđenja. Drago mi je što ste došao ovdje, bravo mi je drago. Doviđenja. Nek se navratio, ajde. Doviđenja, Stole. Ajde, sretno ti. Vidimo se, čuvaj se. Živio ti mi. Bog te živio, moj sretko. Ujte, zvrag, donio meni danas ovdje baš. Pa neće mi na ništa dobro staći. Kako je Mićune? Zdravo domaćine, vidim imaš posla, stereš veš. Ne stane veš, nek malo popravam ove štrik, hoće se srušiti sve ovo, pa Smilja galant, tako. Što, Smilja nije kod žen? Nije, ošla kod doktora. Što, pa nije nešto bolestan, ne da bi? Nije bolestan, nego je ošla kod doktora na pregled. Gdje je ošla kod doktora na pregled, brate? Kod onoga ženskog doktora Mićune. A, kod ginekologa se to kaže. A, jes. Yes. A kako će kod ginekologa bez gađa? Kako bez gađa, Mićune, pošla je sa gaćama, ugaćama, kako oš kod doktora? Što s ugaćama, što nije suhi obuka, kako će ugaćama kod doktora? Mićune, jel ti mene zajebaš opet, a? Pa nije, brate, nego, ja sam navratio onako malo, ja sam tebe poželio. Ti si mene poželio, da, nisam... kao da se nismo vidjeli 100 godina, a vidjeli se juče,
Prekuće, bio si neki dan kod mene, brat. Znaš šta je, nema ja vremena s tobom tu zajebava da izvineš, ja moram sad ići u gost. A jediš? Ode kod Stojana u goste, nema mu žene kod kuće, kaže da je sam, pa da popijemo po jednu i tako. E, da, idem i ja. Ti? Da. Ne može ići, mi ćemo ni ti kod njeg, znaš da on ne voli kad dolazi neko njem kući, ovako, sa strane. Ti pogotovo. Ma znam, moram mu nešto reći. A? Da, za... Šta moraš reći? Zbog motorke i mature, da je to. Ajde. Aj, Mićune, ali samo da ostavim ovaj lanac. Ajdi, vamo. Ja ću od gaći. To nema veze, nije Mićune, ali aj. Nemoj, Mićune, Mićune. Domaćine! O, stale! Na to ja! Neću! Sad ću, kupam se! Sad ću ja, pričekajte! Ajde, bada, smrzošmo se napolje, ajde! Ajde! Kupam se, brate moj, joj, kupam se, ne mogu vas sad spustiti! Evo, sad ću ja, sam malo pričekaj, brate! Ajde, brate! Laže on, moj Miću, ne laže, ne kupa se on, nego on i dobrila nešto. Pa šta? Ej! Aj, brate, sad spustite se, popijem po jednu. Hey, the magic! Izvinite ljudi, kupao sam se malo pa priključao vrata, šta ja znam ko sve može bant... Šta se stidiš, znao mi kak izdijem. Aj brate, pusti nas ukući, idemo popo jednu rakić. Da popije to moje kuć po rakić. Pa jes zvao mene brate da dođemo, evo došao i bit ću sam, ajde. Pa vidim ja da ste vi došli, gdje baš kod mene dođete sad. E, ja sam došao zato što moram da ti kažem, što se tiče motorke i mature. Pa. Da. A to znam, to već 3 mjeseca. Evo, daj brate, pusti nas bar po jednu rakiju da popijem. Da popijete moj rakiju? Da. A ja? E, ajmo, mi nemamo rakije. Ko nema rakije? Nemam, ajmo dalje. Ma ima rakiju, samo slaba moj Miću. Šta pričaš? Ma slaba rakija. Da, slaba, ajde, sad ću vam vidjeti slaba rakija ili nije. Ajde da vidim. Moja rakija slaba, ja ne ja. Ma ima, ajmo, ovo je domaćinska kuća. Eđo, evo. Ajde, ajde. Da ne duva promaja. Ajde, ovo je domaćinska kuća, ajde. Aj brat, stavi pusta da se upiš, brat, da sjedem, kaj čuje. Ne. Šta je? Ovdje ti sjedi, moj komšar, da budeš preko puta mene, da se gledamo oči u oči. Da sađeš me kaj kvoč, kol dobro. Neka, ajde mi ću, može. Dobar dan, sjedi. Dajte nam stole da popijemo po jednu. Oć, evo jedno. Znaš li čija je bolja, neće ništa govorit, sam vidi. Da vidim. Evo rakije. Evo stav ću ovdje da ne smeta, Miću ne. Prolit ćeš rakije, žao mi rakije. Ako smore to reći da je rakija, ali eto. Neka te raduje, neka te... A? Ovo je najbolja rakija u selu što ima. I najbolja, evo vidim. Ja sam sve uspe. Šta je ovo? Ajde živi. Mrzne li ovo živi? Živi. Ajde živi. Živi. Neću živi. Živi. Ajde živi ovo. Ništa. Valja. Moram da. U pitanju su nijanse. A kak je nijanse, mama? Sad ti moja žena prozor pere kod čim. Ajde popij još jednu.
Šta je sad? Valja! Dobre! Dobra, dobra, dobra! Dobre, mada! Ajde, bježi, majke! Mada! Neću ne, brate, da ja vidim te uspij meni raduj, ovdje ja počekam ovo. Dobre, dobre! Dobra, dobra! Ja bolja nek moja, ti mi žure. Pa sad, upitaju su nijanse. Dobro. Ajde, živio, živio, gazda imao vas. Ajde, živio. Dobre rakije, ljudi, vakije, svinje. Nije bitno kakav, bitno da je rakije. Tako je. Ajde. Miće, da te pitam. Ili ovo još prima PMZ Slovenija, a? Ne znam, aj bio sam jučer kod Jove, preko je rakiju. Da. I kaže men, dođi, miću, ne moram. Da te pitam. Jel, koliko Jovo ima PMZ? Ajde, što ne, što sam, šta ti, tebe sve interesuje koliko prima u selu. Daj, vola, pustu priču, što ne znam mi ćemo koliko dobro. To je slušanja, dužnost, brat. Koliko ne smije znati, nego... Tako je. Čio smija tebe upiti jednu, brate, stvar. Pitaj. Smije li se, brate, u tvojoj kući ovoj zapljevat kad nema ove dobrile, rekao, pa da povučemo jednu, a? Smije, rade, smije, sipaj Miću. A? Ovo je domaćinska kuća i ja sam ovdje muškarac, nisam ja papučar. Tako je. Nisam ja ako neki ko što steru veš vali. E, kao smo ko steranje veša. Dobro, dobro večer, dobro večer. Mora li ova? Java, rava, ima zemlje. Svi moji srožni. Jedna je tuđa, jedna tvoja, nije oj koj. Jel dobro ova pjesma? Jel brate, da svanjiš? Evo da ti kažem pravo rade. A? Ja znam da ljudi u našem selu, što više pili, bolje pili. O, Mićun, brate, ti to slabo, slabo nešto slažeš. Slabo pjevamo krešti, kaj miš? Jezbo sam. Nego da te pitam, brate, prodao ti ono tele? A? Ne proda budeš tole. A što? Ne proda, brate, izvodio na pijac dva put, prošli petak i ovaj pretpoš petak, ništa ne proda. Slaba cijena! Ja dajem po 5,5, to je zadnja. A oni daju po 4,20, 4,30, a svinje i krmače po 4 marke, pa to je bruka, izvukaš na šeljaku Crnović po tokata krut tvoj. Ja, brate, ja kupio to tvoje tele. Ti kupio tele? Bi. A ti, brate, puno cijeniš. Ispod 5,5 ja ga ne dam, znaš sam kakvu ranu jede, mislim. Ajde, dogovorimo se mi, aj živio. Aj živio. Aj živio. Aj živio. Aj živio. Živ. Ajmo, moja, ajmo, moja, braćo, vrne, vati, ojde, moj gore. A? Nema više ragije. Rekao sam ja da stoja nema rakije, iako ima slaba jedna. Ko nema rakije? Ja nemam rakije. Ti? Čekaj samo, ovaj peški mi više, samo malo, sad će da je trake, pogude tu. Ma ko nema rakije? Ja, jedan riku. Nešto mi nije rakije, nešto mi šmeka tvoja boja. Rekao sam da šuta će. Evo. Ima Stoja najbolju rakiju u selu. Najbolju Radoja, zapamti to. Najbolju. Ja ne budu ulazio. A ja ne znam ja, ne znam ja to. Našli? Našli mi se, našli se. Ajde. Evo je svježa probaj. Jer ista. Ova je bolja, ova je bolja. A iz drugog bureta? A, Dudovo. Ajde, živili. Ajde. Bolja. Ajmo jedno. Povedi, kojiš? Sipaj mi ću da ti. Ajmo ono. Jona vrata, jona vrata, čača pita. A sajca, nije žena. Ne, čača. A čača? Čača. Ajmo, ajmo. Jona vrata, jona vrata.
Joj, nikad se bolje nisam proveo. A šta stara majka kaže? Šta kaže? Mati veli, mati veli, pronać kuće. Mižure, ne se kapi, ne gupe. Znam, ja sam. Aj, imam ja te raketne. Aj, živi, gdje sam tu i sutra? Ajmo još jedan. Služaj, gdje ti jednu u naš, pravu. Kajšku. Može. Evo, ja stara, ajde da kažem. Udri. Oj, nje, oj, nje, oj, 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 zdravo, Dobrija. Zdravo, Stojane. Šta radiš ti ovo, Stojane? Šta je ovo, Stojane? Ne znam, Dobrija, imamo goste. Kakve goste? Kakve goste? Vidim svi da se mrtvi pijani bazni cijela. Nismo. Gdje pita, Stojane? Gdje je pita? Kaka pita? Kako pita? Sirnica pita, jesam te ostavila da napraviš piti. Što napravio, gdje pita? Da, što li, gdje ta pita, glavni smo, brate. Pita! Da, ja, pita, gdje, pita, Stojan. Joj, pita. Svaka ta Stole, ali se antipapučarski nakon razvio.